Zahvaljujem ministre Hrapoviću. Da ima mogućnost, nakon ovakvog vašeg stručnog izlaganja u ovom prvom dijelu, vjerujte mi da bih vas ja predložio za Nobela. Za Nobela. Znači, predložio bi vas za Nobela, znači, predložio bi vas za Nobela, pošto kažete da ovakve epidemije nije bilo u jednom mileniju. Nemate pojma, ministre Hrapoviću. Ali pojma nemate. 918. godine, ko je pročitao bilo kakav udžbenik, ima elementarno opšte obrazovanje. Preko 50 miliona ljudi je stradalo od španske groznice ili španjolice, kako se zvala. To nije stvar medicinske struke, nego opšteg elementarnog obrazovanja. U bivšoj Jugoslaviji je 70. i neke godine, doktori su ovdje, takođe bila jedna ozbiljna epidemija, ozbiljan zdravstveni izazov u tom dijelu. I vi kažete da ovoga nije bilo u mileniju. Zašto je mileniju? Ministre Hrapoviću, dakle, upravo zbog ovakvih stvari, da imam kakvu vrstu mogućnosti, ja bih, mislim da ste stvarno zaslužili Nobela, ali Nobela za glupost, ne Nobela za znanje. Dakle, dobro, možda ne Nobela, neku manju. Znači, ministre Hrapoviću, ja nijesam ničiju nacionalnu pripadnost sad u diskusiji sa vama spominjao. Niči. Ja sam rekao ovako. Vi stalno govorite da je važno da je neko, kad kažem vi, mislim na sistem zdravstva i ja se s tim slažem. Da treba da se vrednuje struka, da treba da se vrednuje ugled, da treba da se vrednuje profesionalno poštenje i posvećenost. Ako nađete ministra zdravlja i svi kolege da doktoru Ivanu Iliću neko može prigovori suprotno nešto od ovoga, ja molim da kaže. To zna svaki Tivčanin i to zna svaki Kotoran. To što je doktor Ilić jedan od osnivača Hrvatskog građanskog društva, to je njegov građanski, a ne nacionalni angažman. Prema tome, ja nijesam vama imputirao, niti sam govorio o bilo čijem nacionalnom opredeljenju. Ja sam govorio o njegovoj građanskoj aktivnosti kao jednog od osnivača vrlo važnog udruženja koje se zove Hrvatsko građansko društvo. Ministre, vi ste ministar zdravlja. Vi biste, ne treba da nas upućujete na nadležne institucije, institut za javno zdravstvo i tako dalje. Vi ste politička figura koja dođe u parlament. Trebalo bi da vas ti ljudi poduče nekim stvarima koje mogu eventualno poslanici da vas pitaju. Ja vas ponovo pitam, kao ministra zdravlja, ko će da bude odgovoran ukoliko vođenje političke kampanje bude uticalo na širenje zaraze? Saglasan sa vama i saglasni smo svi ovdje da zdravlje ljudi treba da bude na prvom mjestu. I mi u Socijaldemokratskoj partiji smo spremni da poštujemo svaku odluku stručnih organa u ovoj državi. Ali, zato i pitamo, ko će biti odgovoran koliko se ispostavi da političko djelovanje u kampanji bilo koje političke partije dovede do širenja zaraze i ugrožavanja zdravlja ljudi? Neko mora biti odgovoran. Hvala. Ja pitam vas, jer ste vi ministar zdravlja. Ne mogu da pitam ministra poljoprivrede. Logično je da pitam vas. I na kraju, ja vas molim, ako ste zaboravili, ministar Hrapoviću, ako ste zaboravili, moguće da vam se to desilo, ponovo vam postavljam pitanje. Da li vaša imovina korespondira sa vašim primanjima? I još jednu stvar, nemojte da se suzdržavate. Slobodno recite.